Na osnovu člana 3 stava 1 zakona o strajku, CL glasnik CRJ broj 29/96 za poslednje OH Muri 1. maj Pirot na sastanku održanom dana 11. maja 2015. doneli su posle protestnog mitinga održanog istog dana odluku o stupanju u strajk za poslednje AH Mura 1. maj DOO Pirot. Pod 1. Strajk za poslednih u AH Mura 1. maj DOO Pirot organizuje se sa sledećim zahtevima. Isplata svih neisplaćenih zarada i obaveza prema radnicima za 2014. i 2015. godinu. Uplata svih doprinosa radnicima za period od zasnivanja radnog odnosa pa sve do trajanja radnog odnosa. Povezivanje radnog staža svim radnicima koji su radili i radnicima koji dalje rade u AH Mura 1. maj DOO Pirot. Raskidanje svih zakupa hale i prostorija firme AH Mura 1. maj DOO Pirot sve do ispunjenja prethodnih zahteva. Strajk zaposlenih se organizuje u ponedeljak 18. maja 2015. godine sa početkom u 10 časova i trajeće sve do ispunjenja zahteva. Formira se štrajkački odbor u sastavu Andrejev Novica, predsednik, Pavlo Gordana, član, Tošić Dragan, član, Simeonović Zoran, član, Mančić i Lunka, član, Stefanović Dragan, član i Cenik Jovica, član. Dostavljeno je direktorici Maši Flegar i stečajnom upravniku Stevu Radovanoviću. To je dostavljeno u sredu 13. Znači, zakonski rok je ispoštovan od 5 dana, od danas smo svi u zakonskom štrajku. Koliko vidimo, menadžment se nije pojavio. Znači, mi smo u situaciji da nemamo sa kim trenutno da pregovaramo. Ovaj štrajk treba da posluži, da informiše sve radnike i da ljudi ne sede kući, nego da dolaze ovamo i da se informišu o našem statusu i našoj budućnosti. Kao što znate, na protestnom mitingu, to isto je tamo zalepljeno, krivične prijeve koje su poslate osnovnom tužilaštvu u Pirotu, republičkom tužilaštvu i dopis vladi Srbije. Znači, to je sve poslato, overeno ovde u osnovnom tužilaštvu, tako da i o tome možete da pročitate. Još uvek nemamo odgovor od njih. Znači, to ste vi tražili, mi smo bavili. Hteli smo da to, da bez štrajka nešta bude, ali definitivno ne može. Da se ne bi sakupljali na ulici i jedan drugo obaveštavali, ovde imate informacije iz prve ruke. Tako da, dok nas ne primi menadžment, ne možemo konačno o ovim zahtevima što se tiče štrajka konkretno da kažemo.